Bok, je li dobra, vrati? Odlično je, brate. Prva liga, ima malo zelenu nijansu. Ima. Pa samo. Bulevarac Kralju 1. Kralju Kraljeva. Gdje će više nikoga ne. Martin uživa. Ne jede smrdljive paštete. Pametan čovjek. Bolje gladuješ nego se truješ, tako? Važu, čao, brate. Ti pokažem zelenu paštetu. A imaš? Vodičku boju. Imam, daj. Čekaj, ne mogu da ga nađem sam. Pa cijeli smo. Nemoj, ajde, otvori. Pa ne znam gdje je. Da se ne možem. Nađi brzo. Iskopuje dosta. Nema ga, majke mu ga nabije. Ima ga, vojnička. SMB boj. Nići fore šta radiš? Trkan kurac. Nije, bit će bolje. Čekamo sobotu da ga napunimo. Ja ga se obradovo. Švajcarac. Leto na Prijatno, brate. Jedemo hleb i šatorsko krila. Wow, prijatno. Ja pod masku ništa. Ništa. Hoćete napravi na kraju snimak projekta. Stevo kako ide, brate. A valja nešto. Neka, brate, ne mojme snimati, ajde ne serviše sa tim snimanjem. Govorim ja desetku ne mogu, sedmice krečevi. Dače pije vodu, brate, Dačo daj malo meni, brate. Brate, daj malo. Evo ga, kralj, najbolji strelac celog bataljona, brate. Jede pokvarenu paštetu. A vidiš, Za kaznu. 163 krugova od mogućih 190. Za kaznu. Takmičarski rezultat, svaka čast, brate. Nagradni vikend, brate, svaka čast. 131, ja. Paštetica, Da ima malo zelenu nijansu. nešto najbolje, evo. Nema zeleno, ima belo. Do najviše volim mogu da jedem mjesec dana usta. Meni kaže 122. Ti ba kuću gledaš kaže na razgledu. I on je sada nagradni. Imaš kurac za 122. Te kamere čuje.